dobrodošli na novi video. Ćemo raditi na videom malo dupe. Da bude, kamera mi je na 12%, na koliko? Čekajte vidim, 11%. 11%. A tu sam i ja sa vama, ja sam Milica, nego kameraman. Znači, ljudi, ne znam reći, Lerima možda ja izbacim ovaj klip, možda ga ne izbacim. Ne znamo šta ćemo da radimo. Drži kameru. Daj. Šajiš li to? I želim da kažem, zapratite ovaj ovdje kanal, bit će u ovdje. Komentarišite ga, subscribe-ujte se na njegov kanal. To je teo da kaže. I subscribe-ujte se na neki drugi kanal, kao se i svi ga zapratite. Rade Mafija. I neka ovaj video dođe do 200.000 lajkova. Imaš 200. Da, 200.000. 10.000. Do 10.000. Majko. Može se baš dobro ne vidi. Evo ga. Begaj pa će da me zgaziš. Ovo je Beta. Beta je moja kuca. Kaži čao Beta. Ćao. Ćao. Ej, ne diri mi kuće. Neki bele. Neki bile. U biti za Srećko ko mu gajbe škola. Srećko je njegov tata. A ovo su njegovi mali kučići. To je jedno. To je drugo. Luna. A ovo je majka onda. Luna. Ona se zove Luna. A mali kučići se zovu Šarenko i Laki. Ćao.